Luka, reci mi iskreno, kakva bi bila tvoja reakcija u Kragujevcu da su ti svojevremeno u učionicu ušli Piksi Stojković ili Deja Savićević? Ja sam baš sinoć o tome razmišljao, pa bilo bi, pa mislim kako bi bilo, vjerovatno bih bio iznenađen, ono, jedno bih čekao da vidim tako nekog. Zato što sam ja baš, kad se malo vratim u razred, imao puno drugara koji su se bavili fudbalom. Tako da se nadam da ćemo mi malo da usrećimo ovu dečicu. Da li se sećate neke anegdote iz školskih dana? To će deca prvo da vas pitaju, to pa da vas ja pripremim ovdje. Bilo je dosta anegdota, tako da lagije, dopolu što se sećam, mislim da smo bili treći, da sam bio treći razred kad smo pobegli sa časova da gledamo svetsko prvenstvo, iako nismo mi učestvovali 2002. a igrali smo, mislim, Senegal, Francuska. To je neko moje prvo sećanje nakon na fudbal i mislim da je to prvo bežanje sa časova i ozbiljna kritika naših roditelja zbog tog odsustva sa časa, ali to su takve neke stvari koje se ne zaboravljaju. Pripremite se za potpise i za fotografisanje. Stižemo u Mladenovac za par minuta. Pa bilo je dosta teško, ali je to možda protiv Barcelone, moja prva utakmica protiv Barcelone, prvi put protiv Mesija. Super smo prošli 6-1 samo. Tako da eto, to je neka najteža utakmica. A za reprezentaciju? Oni mi je dosta. U ove godine smo igrali sa Portugalom i Nemačkom, teške su utakmice, tako da možda da izdvojim protiv Portugala u Lisabonu. To je bila jedna dobar rezultat, 1-1, izuzetno teška utakmica i eto, tu bih izdvojio. Mislim da je najvažnije da budete dobri ljudi pre svega, da slušate svoje roditelje pre svega, jer to kasnije mnogo će vam značiti kroz život. Mala porukica od mene i nadam se da će vam značiti. Marko, Luka je poslao poruku njihovim drugarima iz ovog susjednog odjeljenja, možda od tebe da čujemo samo šta poručuješ. Sa ljudske strane, pa zaslužate roditelje da budete, da poštujete vašeg drugara koji je u klupi, da budete srećni i da ono što želite u životu da se borite za to, jer ako želite nešto to ćete ostvariti i da izrastete u dobro ljudi. Mislim da su ovo najbolji navijači koji mi možemo dovedemo na stadion, tako da bih hvala ako mi možemo ikako da obezbedimo da eto oni pošli utakmicu u 3 popodne, znači iako oni su u mogućnosti da dođu, nama bi bilo i čast i zadovoljstvo. Po kom se upućen u četvrtak protiv Luksemburga, samo deca mogu da budu na stadion, tako da ja kad sam ušao gromoglasan aplauz, gromoglasni navijači, ja imam želju da svi oni dođu u četvrtak da nas bodre, stvarno. Iskreno i dugo sam u futbolu, dugo nisam čuo takvu bukvu navijanje neko. Djeco, hoćete li doći da navijate za Srbiju? Da! Došli na muzičku, tako? Tako je.
Da. Luka, kako gledaš? Nikako. Bolje igra. Bolje igra. Kod nas u reprezentaciji ko je novi, ko treba da debituje, mora peva pesmu. Ispred cele ekipe, stručnog štaba, to nije prijatno, ni malo. Tako da ja jesam, kad sam debitovao, ja sam pevao. Svi smo pevao. Šta si pevao? To... Ja sam bitao srce moje violine. Znao sam gledao da što pre skratka. To je bilo, ali... Bilo je prezajavanje ozbiljno. Pitanje, samo kako ste se uklopili u Englesu, kako ste se uklopili? Fino sam se prilagodio, ali najteže mi je bilo kad sam otišao odavde u Belgiju. I onda jezik mi nije baš bio najbolji. Ta adaptacija dosta zavisi od jezika. Ako dobro pričaš engleski, lakše se adaptiraš, uđeš bržu komunikaciju. To mi je bilo u suštini najteže. Posle već sam savladao jezik i kad sam otišao u Englesku, bilo mi je dosta lakše. Kako je biti kapitan u ekipu u Englesku? Pa je to je ne znam, mislim, meni je drago, osjećam se lepo, to mi je najbitnije, a sad opet... Kapitan si danas, sutra možda više nisi, ali daju ti liniju, tu neku koju kako radiš, kako se ponašaš da je prava. Ja, sutra neko nagradi, znači da je to dobro.